Dobroveče, dobrodošli na ciklus Narodne biblioteke Srbije Pisac u biblioteci Večeri na Kosančiću. Naš gost večeras je univerzitetski profesor, prevodilac i književnik Zoran Živković. Veliko mi je zadovoljstvo što je večeras sa nama i što ćemo prevashodno čitati, odnosno čućemo odlomke iz novog romana Zorana Živkovića Bela soba, odnosno iz rukopisa, a onda ćemo i razgovarati o pojedinim zanimljivim temama. Kada je lik i delo Zorana Živkovića u pitanju, meni su uvek bile zanimljive dve pojave. Prva je naravno ona koja je sadržana u njegovim delima. Ja sam uvek bila zainteresovana neobičnostima u koje, kao čitalac sam, kad su njegovi romani u pitanju i priče, ulazila. O neobičenost me je uvek vrlo uvlačila u njegovu prozu i mislila sam da je to posledica velike veštine i umetničkog dara, s jedne strane. A sa druge strane mi se činilo da je kritika to nedovoljno prepoznala, jer u često jednostavnim na izgled narativima nije ni malo lako napraviti takav umetnički svet. S druge strane, zanimljiva je i recepcija književnih dela Zorana Živkovića i u našoj zemlji, a pre svega u svetu. I svaki put kada se čitaju razgovori povodom sa ovim književnikom, uvek se postavlja pitanje da li je on najčitaniji živi pisac u Srbiji, i na to pitanje nikad nije konkretno odgovoreno, prave se nekakve statistike, ali nikad nije izrečeno da Zoran Živković jeste ili nije konačno najprevođeniji živi pisac u Srbiji. Pa hajde da otpočnemo onda ovom, tako reći, pomalo kontroverzno. Jeste li vi živi pisac u Srbiji i ko će to statistički izmeriti? Meni je veoma drago što sam ja živi pisac. Ovo je napad, da nisam vas izgovorio. Morali biste da imate jednu nekrofilnu emisiju, ovako sam ja živi pisac. Da li sam najprevođeniji živi pisac? Moj odgovor je ne znam. Naime, ja znam tačno kako stoje stvari sa mnom. Znam tačno koliko mi je stranih izdanja objavljeno i ne samo da ja znam, to može svako lako da se uveri to. U to, ako posjetim moj zvanični web sajt gde imate ne samo bibliografske podatke o svim stranim izdanjima mojih štampanih knjiga, nego imate i korice tih knjiga. Dakle, taj konačan broj je 117. 117 stranih izdanja knjiga mojih je objavljeno od 1994. kad su počeli da mi izlaze ove knjige, odnosno prvi prevod se pojavio nešto kasnije na kraju 20. veka, do danas 117 izašle su, dakle, u 24 zemlje na 20 jezika. Da li sam najprevođeniji? Ne znam, zato što ne znam ovu drugu stranu. U Srbiji, sasvim objektivno govoreći, dakle, može da postoji tri, recimo ne više od četiri, živa pisca koja mogu da svojim opusom objavljenim u inostranstvu da domaše do toga, do iznad 100 naslova. To je međutim neizvesno, ja sam do sve što sam mogao da dam dao od sebe da to nekako ustanovim na internetu, ali nijedan od pisaca za koje sam pretpostavljao da bi mogli da imaju veliki inostrani opus, dakle, nema svoj web sajt ili ja nisam uspeo da ga nađem, pa tako nisam mogao da ustanovim kako je brojno stanje kod njih. Dakle, dok se to ne ustanovi, ja nisam najprevođeniji živi srpski pisac, ja sam jedan kandidat za koga se bar zna, dakle, koja mi je, na kojoj visini je ta moja lestvica. E sad, tih 117 mojih knjiga nisu ovde, dakle, razlog za nekakav pljesak ili za bar tapšenje po ramenu, oni najčešće mi donose glavobolju i upravo neki od ovih mojih dragih kolega koji su tu negde u toj zoni isto, na neke od njih to vrlo ovako nepovoljno deluje i sad se tu događa odskora jedna zanimljiva stvar. Jedan od tih dragih kolega, cenjenih pisaca, koji je takođe opsežno prevođeno u inostranstvu, on je u silnoj želji da premaši taj broj, da dođe bar do 118, rešio da oformi jednu, ajde nazvaću je, radnu grupu stručnjaka za brojanje prevedenih dela, koja je sad uzela stvar u svoje sigurne ruke i oni uskoro treba da objave rezultate tog svog delanja i da se tačno ustanovi ko tu ima, dakle, ko je najprevođeniji.
To mu nekoliko podseća na slavnu anegdotu vezanu za Alberta Ajnštajna, koja je ovaj nekako postala sinonim za ovaj tip situacija. Kao što znate, Ajnštajn je emigrirao iz Nemačke u Ameriku 1933. godine. Gotovo čim je otišao tamo, Hitler je shvatio da je zapravo pogrešio što ga je pustio, žestoko se naljutio i naložio nemačkom naučnom establishmentu da brže bolje, što pre, sklepaju jednu knjigu u kojoj će opovrgnuti Ajnštajna i sve ono što je on doprineo nauci. Iz bilje izašla je knjiga pod naslovom 100 nemačkih naučnika protiv Ajnštajna. I nekako su posle izvesnog vremena to dostavili jedan primerak Ajnštajnu tamo i taj njegov odgovor kada je dobio knjigu je, evo sad, u ovoj prilici, ovi čini mi se korisno, rekao je, ali šta će ih 100? Da ja nisam u pravu, bio bi dovoljan i samo jedan. Pa se sad evo ja isto pitam, šta će ta cela ekipa stručnjaka za brojanje prevoda? Pa da ih ima više od 118, od 117, dovoljen i sam autor da ih prebroji, ne treba mu ta ekipa cela. Dobro, hvala vam. Sad, nedavno sam pročitala, nadam se da ćemo imati vremena i ovako što sam uzbuđena, pored toga što sam uvek uzbuđena kad prisustujem... Ste meteorološki uzbuđeni? Ne. Uzbuđujem se na razne načine, ali pogotovo kada vodi se književni razgovor i nema lepšeg uzbuđenja od tog. Ali ovde se nebo čudno nabija i onda pomišljam kao da je sad ova neka kulisa za neki narativ koji ste vi napisali i prosto doživljavam, eto, ali bit će prilike možda da upadnem u naš narativ, nadam se da će nam vreme dozvoliti. Ali hajde pre odlomka, i ja sam se zaista iskreno radujem, da čujemo... Nedavno sam pročitala kako izgleda jedan dan japanskog pisca Harukija Murakamija. Vrlo je brutalno vojnički s jedne strane, a s druge strane ta rutina koju pribegava i nikada je ne prekida, služi mu da jako duboko prodre u sopstveno biće, u sopstvenu unutrašnjost. Mene zanima kakav je jedan takav vaš dan. Evo vi sada pišete Belu sobu ili je završavate, ne znam koji put zapravo prelazite, koliko ruku zapravo, one, da li iz prve ruke pišete ili kako zapravo protiče i sam proces pisanja, ali pre svega kako izgleda taj vaš jedan spisateljski dan? Da, pa ono što ja naučim svoje studente na kursu kreativnog pisanja jeste da ne postoji povlašćen način pisanja i da jedan način pisanja je onoliko dobar koliko je dobro delo koje je nastalo tim načinom. Dakle, ako vi možete da pišete jedino tako da stojite na jednoj nozi, držite indijansku perjanicu na glavi, jednu varjaču ispod ruke i da vam ispod miške stoji recimo jedna mačka, a pritom napišete Anu Karenjinu sjajno, to je odličan način. Ja sam u nekoliko, dakle, sličan Gorostasu Murakamiju po tome što sam disciplinovan građanin i što nemam nikakvu naklonost ka improvizacijama i onome što se inače često naziva kreativni nered. Ja sam prepodnevni pisac, pišem negde kada mi prilike dozvole, a nastavim da mi dozvole od 9, recimo ujutru, pa do negde dok mi se ta rano jutarnja svežina zadrži, dok mi je mozak još u tom sinapsete i to, dok je to u dobrom stanju, a to je negde do recimo 1, tako. I ako sa ta 4 sata napišem jednu i po stranu, ja skačem od sreće. Dobra, hvala. Kada smo razgovarali o večerašnjem programu, vi ste rekli, ja sam tonom takvim da sam u to vaš iskaz poverovala, da je Bela soba poslednja knjiga koju ćete napisati, odnosno kad je reč barem o umetničkoj prozi. Slično ste izjavili i kada ste završili knjigu Pisac u najmu. Kako možete biti sigurni da to što ste tvrdili je zaista tačno? Da vas podsjetim, ja sam i napisao već knjigu čiji je naslov poslednja knjiga. Tako da, evo, izneverio sam to. Ali ovde vam stojim vrlo dobar da je to zbilja poslednja knjiga. Evo zašto, ja sam naime, sad, za razliku od vas, vi niste imali prilike, ali ja sam imao prilike da pročitam svoju knjigu, koja je, dakle, skroz završena i evo je ovde, i to da je pročitam ne samo u sebi, tako, pre pisanja, nego da je pročitam i napisanu, i ne samo to, nego da je pročitam naglas celo, odnosno u fazi sam glasnog čitanja. Treći program Radio Beograda radi nešto što mi čini veliku čast i što ne radi često, svega nekoliko puta uradio to u svojoj istoriji. Oni su počeli serializaciju mog romana pre nekoliko dana
i to će trajati u 17 nastavaka i kad to bude sve gotovo, ti nastavci, to se, ja, možete moj glas da čujete svakodnevno, ako ste budni oko ponoći, nemate pametnije posle. Ali ako imate pametnije posle ili niste budni, onda bez brige, dakle, to će, kada se završi sve, biti okupljeno kao pretvoreno u jedan integralni audio file, bit će to jedna audio knjiga, kako se zove, koja će stajati na njihovom podcastu, pa ćete moći svi tamo da je čujete. E, dakle, znajući šta piše u romanu Bela soba, evo, toliko mogu da vam svem ovoga što ću vam pročitati, vrlo je kratko, nema mesta panici, reći, to je roman o pisanju poslednje knjige. Dakle, ne može biti sad određenije, dakle, ja se sam taj građanin koji se kao i ja zove, koji je glavni lik u romanu, gle čuda, zove se Zoran Živković, on će na jednom mestu da kaže, pa šta sad, treba da napišem povrate poslednje knjige, šta bi se još moglo, u ostalom šta, ako mi 23 prosne knjige nisu bile dovoljno da kažem sve što si imao, da kažem u prozinu, da mi sigurno 24. neće pomoći. Dobro, rekli ste na temu, a sada radujemo se slušanju odlomaka iz Bele sobe i naravno radosni bismo bili ako biste nas uputili u ovaj prvi odlomak koji ćemo večeras čuti. Ja ću krenuti od početka, tako da će upućenje biti neposredno, dakle, ali evo čekajte da se izborim, ili mogu da ovo sad negde da metnem, da će to reći. Možda se malo mi dodajte ovde, će mi zbog ove vetrovitih okolnosti biti neophodno ovaj. Sad samo mislim staviti mi ovaj. Ovako dobro da čujete me. Ivana je nestala. Uviđao sam to postepeno kako je veče odmicao. Kao i obično završio sam čas kreativnog pisanja u 9. Doveo sam u red radnu sobu po odlasku 8 polaznica koje se kupljaju kod mene utorkom u 7, pa pošao u kuhinju da pripremim večeru za Ivanu i sebe. To nam je jedini zajednički obed radnim danima. Tek se retko događalo da uveče ne budemo u isto vreme za trpezarijskim stolom. Ona do duše sada nije bila tu, ali očekivao sam je uskoro. Zna da sam posle časa prilično gladan, zato što onim danima kada mi učenici ne dolaze, večeramo već oko 7:30. Nisam znao kuda je otišla. Ivana mi govori kuda ide, kao ostalom i ja njoj, ali danas to nije učinila zato što su prilike bile posebne. Nalazio sam se u velikoj vremenskoj stisci, pa na odlasku nije želela da me zadržava onim što je mogla da mi saopšti po povratku. Okolnosti kao da su se još od jutra zaverile protiv mene. Trebalo je da mi dan bude miran, ali samo su iskrsavale neočekivane obaveze i nenajavljene posete koje su mi nemilice gutale vreme, pa umesto da se kao inače još pre podne pozabavim ispravljanjem priloga za čas, to je došlo na red tek u poslednji tren, bilo je već 5:10 kada sam se najzadao na posao koji bi obično potrajao bar sat i po. 15 minuta kasnije iz zadubljenosti mi je prenao vazdušasti poljubac u teme gotovo bez dodira. Trgao sam se malo zato što uopšte nisam čuo Ivanu dok mi je prilazila s leđa. Okrenao sam se i ugledao je odevenu za izlazak. Upitno sam je pogledala, ali ona mi se samo nakrminisano nasmešila i maknula mi bez reči, pa otišla. Rekao ste da bude kratko. Ne sećam se da sam rekla da bude kratko. Ali hvala vam. Htjela sam da vas pitam, obično pitam književnike, kako vam se sada čini kad čujete sobstveno ostvarenje koje pišete i koje nije do sada bilo objavljeno, ali vi ste već eto, čitali i ovo nije prvi put, tako da moje pitanje više ne važi, na to pitanje ste odgovorili. Sad, znaju svi koji prate vaš književni rad da ste prvu knjigu objavili
Proznu kada ste imali 45 godina. To je bila knjiga Četvrti krug, dakle to je bilo 93. godine. A Bela soba je 20, kao što smo rekli, treća knjiga vaše proze. Vi pišete 28 godina. I ovo su zanimljive statistike, pored onih koji ste vi u uvodu rekli kada reč o prevodima vaših dela u inostranstvo, pri čemu su te cifre impresivne. Moje pitanje je kako, šta je vama bio najveći, da poopštim pitanje, spisateljski izazov za tih 28 godina stvaranja? Ne govorim o tome kako ste se menjali kao pisac, nego samo, dakle ne govorim samo o tome šta su bile vaše književne preokupacije, kako ste, pa hajde da kažem, možda i sazrevali s tim što mislim da kod vas taj termin nije sasvim adekvatan, ali kako ste vi sebe doživljavali kao biste si imali različite faze u toku vašeg stvaralačkog života, dakle ne celokupne, nego samo stvaralačkog? Pa ja se jesam menjao, znate, kao pisac i zlo i naopako da nisam, da sam pisao. Imate onu vrstu pisaca, tome također podučavam studente, koji zapravo ceo život pišu samo jednu knjigu i ne prepoznaju da je jedna. Ja poučim svoje studente tome da se pisac postaje ne posle prve knjige, nego posle druge. Meni je trebalo 4 pune godine da izađem iz senke prve knjige, da toliko sam bio kontaminiran njome da šta god bi počeo da pišem, to je bio nastavak Četvrtog kruga. I tek kad sam uspeo da se oslobodim toga, da izađem iz senke Četvrtog kruga, ja sam zapravo postao pisac. Od onih koji napišu prvu knjigu, 80% ne napiše drugu, a od onih koji napišu drugu, 80% ostane u prozi. Prosto jedna poznata statistika, jel da, tako da, naravno da sam se menjao, jer sad, znate, vi nekada zagnjureni u nekakav konkretan trenutak u vremenu drveća ne vidite šumu. Nisam je bio, naravno, u vreme kad su te, ajde nazvaćemo ih sazrevanje ili menjanje ili promene događale, ja ih nisam bio neposredno svestan, ja sam postao svestan tek u retrospektivi, ali se jesam menjao i nadam se da se jesam menjao sve dok se tu nije nekako iskristalisalo ono što je noseće u mom opusu. E sad, ja stajem ovde zato što ću, iako se pomno čuvam toga, prekršiti glavni tabu od koga jedan pisac mora da zazira, to je tabu da tumačim samoga sebe. Dakle, stajem ovde, menjao se jesam i to je taj odgovor na vaše pitanje i ponovit ću zlo i naopako da nisi. Da, i da, rekli ste da baš nikada i bespogovorno ćete stajati u svoju tvrdnju, odnosno postupak, da nikada ne govorite o sobstvenom delu. I to zbilja ne čini to. Da, pa naime, to je, meni to izgleda... To je jako zanimljivo, izvinite što vas prekidam, zato što ovde sada književnici je dominantna situacija da postaju sobstveni, ne samo kritičari, nego i PR-ovi. Pa ne, naravno, ljudi su s razlogom zaljubljeni u sebe i to je nešto što ide uz pisanje, imate utisak da stvarate nešto genijalno i veliko i toliko volite i sebe i to, ali pre svega sebe, pa onda to. Jel da, tako da je s te strane je opšta inflacija samozaljubljenosti. Meni to izgleda potpuno neprikladno, naime, jer ako delo traži i ako delu nedostaje to da mu pisac još nešto naknadno pomogne da bi ono opstalo samo, onda je kao da mu dajete štake neke koje on treba da štaka, ne bi moglo da stoji. Naprotiv, ja mislim da pisac, i u nekoliko sam tu blizak Rolanu Bartu koji govori o smrti autora, jer autor je potpuno nepotreban kad jednom napiše delo, njega niko ništa ne pita više i to je prosto poznata stvar. Ja baš ne nestajem potpuno, onako nisam baš otišao u tu promenu agregatnog stanja, ali se vrlo, vrlo uzdržavam od toga da progovorim nešto, dakle, o vlastitom opusu. Tu je samo delo, dakle, šta god da ja kažem o tom delu, to delu neće pomoći. Ono će ili delovati na čitaoca samim sobom, jel tako kako je, ili mu moje nekakve štake koje mu je sad dajem sa strane, u tome svakako neće pomoći. Hvala. Čini mi se da je sad ovo pitanje pravo koje želim da vam uputim s obzirom na okolnosti. Kada bismo, recimo, pošto se nalazimo na jednoj sasvim neobičnom terenu, u jednoj neobičnoj biblioteci, jel, ovde, i sad vi kad biste morali biti zatočeni u jednoj od sledećih biblioteka,
koja bi to bila, virtualna, kućna, noćna, paklena, najmanja ili otmena. Naravno, svi koji čitaju vaša dela znaće da je reč o knjizi Biblioteka, o šest njenih celina. To je jedna ili je zapravo najprevođenija vaša knjiga i dobila je onu prestižnu nagradu, svetsku nagradu za fantastiku, čiji ste i vi zbog jednog od kriterijuma bili izuzetak, jedan od par autora svega koji su je dobili u toj kategoriji. E sada, hajte da nam odgovorite. Da, naime, ajde da kažem pre svega nešto što će strašno naljutiti izvesne građane, ali to je prosto matematička činjenica. Dakle, to ne da je moja najprevođenija knjiga, nego je to najprevođenija srpska knjiga u 21. veku. Dakle, Biblioteka ima 24 strane izdanja, dobila je nagradu. To će sad, to će mi od večeras već doneti jednu poplavu e-mailova, protestne sadržine, ali ugooglao sam, znam kako to izgleda. Dakle, ako bi trebalo da, a to će sad imati smisla jedino ako se pretpostavi da ste čitali to, ako bi trebalo da izaberem da boravim u jednoj od tih šest biblioteka, ja bih izabrao naravno Paklenu. Paklenu zato što se žrtve koje se šalju u pakao, dakle, grešnici koji dospevaju paklen, njima se umjesto paklenih muka predviđa večnost čitanja. E sad ja imam utisak da smo mi negde na granici meteorologije, predlažete da nastavimo ili da... Pa eto to je, dakle, ako bi trebalo nekako da provedem večnost u paklu, onda bi to najradije da provedem u svojoj paklenoj biblioteci, jer se tamo ne kao kazna, nego kao terapija predviđa večnost čitanja. Dakle, zatvore vas u ćeliju i daju vam neku prikladnu. Što ste veći grešnik, to dobijate romantičnije štivo na čitanje i tako lepo iskupljujete sve grehe čitanja. Tamo stoji jedna od najčešće navođenih mojih rečenica iz moje proze, jeste ta, ja je se parafraziram, ne znam je na svoju sramotu baš u dlaku tačno, ali prilike glasi ovako: svako doba ima svoj pakao, tačka. Danas je to biblioteka. Dakle, biblioteka kao pakao. Oh, ovo je sjajno, da. Hvala, pa hajde sad da probamo onda da odemo još malo i dalje, da rizikujemo sad i sa ostale života i da završimo u paklu čitanja, takva bi to smrt bila. Munja kudari ovde, jedna ne munja, da će. Jeste, ali hajde da probamo da vidimo da li će da zadesiti taj pakao jedan kratak odlomak, pa sve i ako sad zaokružimo, neće biti neka velika šteta. Završit ćemo dok lepo, hajde. Zavidela još. Trebalo mi je desetak minuta da podgrejem u mikrotalasnoj rerni već spremljenu večeru, napravim salatu i postavim sto u trpezariji. Ivane, međutim, još nije bilo. Šta li je zadržalo, zapitao sam se dok sam išao po mobilni u radnu sobu. Tek tada mi je sinulo da mi je možda poslala SMS ili me zvala ako je nešto vanredno iskrslo, a ja to nisam čuo zato što sam za vreme časa držao utišan telefon. Zelena svetičica u gornjem desnom uglu nije žmirkala, što je značilo da nije bilo nikakvih poziva, poruka ili e-mailova. Uključio sam zvuk pa pozvao Ivanu. Odgovorio mi je ženski glas, ali ne nje. Pozvani korisnik trenutno nije dostupan, obavestit ćemo vas čim ponovo budi. Ovo je bilo neobično. Ivana pomno vodi računa da se mobilni ne oglasi na neprikladnom mestu, bioskopu recimo, pozorištu, na koncertu, predavanju ili već gde ne želi da je ometa, i isključuje međutim samo zvuk, ne i ceo telefon. Lako vibriranje nečujeno bi obavestilo o pozivima i porukama. Šta li je sada navelo da odustane od tog običaja? Nisam imao načina da to ustanovim, pa sam morao da se strpim do njenog povratka, skorog, nadao sam se, creva su mi već krčala. Vratio sam se u trpezariju, seo ispred praznog tanjira i zagledao se ukusnu hranu pred sobom koja se neumitno hladila. Stoički sam tako izdržao desetak minuta, pa prionuo na večeru pre nego što se sasvim ohladi. Umirio sam savest pomišlju da mi Ivana neće zameriti što sam počeo bez nje. Zar je trebalo da trpim gladan zato što je nešto omelo da stigne na vreme? A iz isključeni telefon sigurno postoji neko jednostavno objašnjenje. Mogla je se, na primjer, isprazniti baterija. To je se, do duše, još nikad nije dogodilo, ali, kao što kažu, sve postoji prvi put.
Čudnovato pomislio sam punih usta kako čovjek pritisnut tegobom, kako je recimo glad, lako nađe olakšavajuće okolnosti samo da ugodi sebi. Hvala. Pa dobro, onda s obzirom na okolnosti i na pretnje, sad ćemo ipak, pošto smo se spasli, zamislit ćemo da smo preživali paklenu vašu biblioteku. Ovo je bio jedan od kraćih izvedbi Pisac u biblioteci Večeri na Kosančiću, ali neprilike su takve. Vama mnogo zahvaljujem, pa smo čuli odlomke, čuli smo odgovore na pitanja. Ostajemo vam dužni Život vaše literature u inostranstvu. To je trebalo da bude treći segment razgovora i treće čitanje, ali bit će ovo svakako jedan zanimljiv video zapis, imamo i slušaoce koji su bili prisutni online i eto koji su svedočili šta se može ovde da nasađe. Ja vam želim uspeh vašoj beloj sobi i radujemo se predstavljanju njenom u Narodnoj biblioteci Srbije. Hvala vam, hvala vama, hvala gledaocima online. Dobrodošli naravno na program iz kulture Narodne biblioteke Srbije na Kosančićevom vencu ili u zgradi matičnoj. Morali ste ugasiti mobil? Da. Može da udari, što mu da izdržimo. Da. Nije stila na avanturi. Pa da, i oni su jasno.